Evo, ovoga trenutka nestaje Maklura, jedno veliko zlo. Hvala Žike Dudinem što ovo čovjek očisti, Allah mu vera. Ej, neka kaže neku reč. Slušaj me! Ovo je veliko delo što si napravio da ne oslobodiš ove muka ovde. Žile, kako ste vi? Odlično. Odlično. Jel, ja si stavio malo ulja nešto da ide? Ma i ovog moraš, samo ova... Trska. Dobro je. Dao ni ovaj trsku neku. Dobro, da. Jeli malo zetevi trsku, pa preteka trska i palimo s njom. Da bome. Odlično, odlično. Se rase glade, se rase glade, ne intervjuje.